Kosovska vlada usvojila je večeras odluku o ukidanju taksi na sirovine iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine. Kako pišu u prištinski mediji, usvojena je i odluka po kojoj će od 1. aprila takse biti ukinute na svu robu i proizvode. Sednica na kojoj je doneta ova odluka bila je telefonska i održana je večeras. Za nju su glasali ministri i samoopredeljenja na čijem čelu je Albin Kurti, aktuelni premijer, ali ne i njegov koalicioni partner DSK. Kurtija je juče telefonom zvao šef evropske diplomatije Josep Borel i ponovio zahtev Evropske unije za ukidanjem taksi.